U činiju ću sipati 300 g brašna. Dodat ću 1 kašičicu soli. Dodat ću 1 kašičicu šećera. I sve ću to promešati sa žicom. Zatim postepeno dodajem 480 ml vode i mešam sve. I kad sam dobila ovako glatko testo bez grudvica, dodat ću 1 supenu kašiku ulja. I sve ću to promešati i sjediniti. Pripremila sam smesu i sada mi je potreban gorionik na plin. Gorionik na plin mi je bio od izuzetne pomoći tokom nestanka struje u mojoj zemlji za vreme rata. Na njemu možete ispeći, podgrejati, skuvati. Uvek u rezervi imam nekoliko patrona gasa. Upalit ću vatru uz pomoć šibice, a vi u kući uvek imajte nekoliko kutija šibica u rezervi. Za ovaj recept nam treba slaba vatra i zato nemojte pojačavati plamen. Na gorionik stavljam tiganj. Sipat ću malo ulja, razmazati sa četkicom i sačekati da se tiganj zagreje. Pripremljenu smesu sipam na zagrejani tiganj. Sipat ću 2 kutlače smese. I sačekat ću sada da se peče. Sačekat ću 1 minut da možemo da okrenemo na drugu stranu. I ovako kada površina više nije tečna, nakon 1 minuta okrećemo na drugu stranu. Pečem 1 minut i sa druge strane. Nakon 1 minuta okrećem na drugu stranu. I dalje nastavljam da pečem pritiskajući ovako ivice. Zatim opet okrećem na drugu stranu. Pritiskamo ovako ivice i sada pečemo oko 30 sekundi. Ovako treba da se pojave ovi balončići i nastavljamo dalje da pečemo. Opet okrećemo na drugu stranu i pečemo 30 sekundi. Okrenut ću još jedan put i peći 30 sekundi. Okrenut ću još jednom na drugu stranu. Okrenut ću ovako još jednom. I naš hleb za hitne situacije je gotov. Vadim na tanjir, pokriću sa krpom i tako ću ispeći i ostale hlebčiće. I evo naš hleb za hitne situacije je gotov. Bitno je da imate brašno, vodu i gorionik na plin da pripremite svojoj porodici obrok. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte,
Prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Hleb se ohladio i pogledajte kako izgleda naš hleb koji sam ispekla bez struje, bez šporeta i bez rerve. Sipat ću u činiju 200 ml mlake vode. Dodat ću 6 grama suvog kvasca, kašičicu šećera i sve ću to promešati. Zatim ću prosejati 400 grama brašna. Dodat ću kašičicu soli i sve ću ovo umesiti. I sada ću nastaviti da mesim sa rukom. Sipat ću malo ulja na radnu površinu i nastavit ću da mesim testo. Testo stavljam u činiju, prekriću sa folijom i ostaviti na toplom mestu da nadolazi sat vremena. I evo testo je nadošlo i sada ću skinuti foliju. Podmazat ću dlanove sa malo ulja. Izvadit ću testo iz činije i samo malo ga premesiti. Sad će mi trebati jedan tiganj i njega ću podmazati sa uljem. Stavljam testo u tiganj i rastanjit ću ga sa prstima. Prekriću sa krpom testo i ostaviti da odstoji 20 minuta. I evo hleb je odstojao 20 minuta i poklopit ću ga sada sa poklopcem. Sada mi treba gorionik na plin i zapalit ću. Treba nam slaba vatra i smanjit ću gorionik. Peći ću na slaboj vatri, a ja ću vam reći koliko sam pekla. I nakon 20 minuta pečenja skinut ću tiganj, otklopit ću. Evo pogledajte kako izgleda hleb. Stavit ću odozgo tanjir i okrenuti tiganj na drugu stranu. I evo vidite kako izgleda hleb i vratit ću ga sad sa ove strane da se nastavi dalje da se peče još 20 minuta. Poklopit ću tiganj i stavljam na gorionik da se peče još 20 minuta. I evo nakon dodatnih 20 minuta hleb je pečen i sada ću ga izvaditi iz tiganja. I ostavit ću da se ohladi. Hleb se ohladio i pogledajte kako izgleda naš hleb koji sam ispekla bez struje, bez šporeta i bez rerve. Hleb izuzetno lepo miriše i preukusan je. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam tegle i brašno i sada ću vam pokazati kako da sačuvate brašno godinama. Može vam ovako trajati 20-30 godina i više. Tegle su čiste i oprane i sada ću ih napuniti sa brašnom. I kad smo napunili teglu, malo prodrmajte da se slegne brašno i na isti način
napunite sve tegle. Punite ih do vrha. Ovako napunjene tegle sa brašnom ređat ću na pleh od rerne. Tegle sada nosim u hladnu rernu i uključujem na 100 stepeni. Kada rerna dostigne temperaturu od 100 stepeni, ostavit ću ih unutra da stoje sat i po vremena. Nakon sat i po vremena vadimo jednu teglu iz rerne. Zatvorite rernu i nastavljamo dalje po receptu. Koristite zaštitne rukavice jer tegle su jako vrele i prvo očistite vrh tegle. Zatim zatvaram sa čistim i novim poklopcem i sve to radimo dok je brašno i tegla vrelo. Da budete sigurni da je procedura uspela, znaćete kada ovaj središnji deo poklopca potone dole. I sada ću izvaditi sledeću teglu i tako radite jednu po jednu. I ovako pripremljene tegle sa brašnom prekrijete i ostavite da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, čuvate ih na tamnom mestu. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!